Raspust u guslama prilika je za druženje, sticanje novih saznanja i zabavu. Drugi dečiji etnokamp koji je organizovalo ovo akademsko društvo za negovanje muzike okupio je 124 dece, uzrasta od 6 do 13 godina. Tema kampa je negovanje tradicije i običaja. Polaznici učestvuju u zanimljivim radionicama, igračkoj, pevačkoj, umetničkoj i kulinarskoj. Mališani su utiske kao i deo novostečenih saznanja podelili sa gradonačelnikom Nikolom Lukačem i članicom gradskog veća Valentinom Mickovski, koji su ih danas posetili. Meni je jako lepo zato što došla sam ovde da se družim i da naučim nešto. Najviše mi se svideo ples kad smo plesali svašta. Meni je u kampu vrlo lepo, upoznala sam nove drugare. Naučila sam svašta novo. Šta ste spremali, šta ste kuvali? Proje i bakin kolač. Je li bilo ukusno? Jeste. Kako se provodiš ovdje? Lepo. Šta radite? Igramo se, kuvamo i skačemo, igramo kolo i tako. Da li si upoznao nove drugare i drugarice? Da. Ja sam članica gusala 4 godine. Prijavila sam se na kamp zato što da bi se zabavila u toku letnjeg raspusta i zato što želim da budem ovde i da steknem nove prijatelje. Najviše mi se svidjelo kada smo pravili bakine kolače. Jesu i bili ukusni? Da. I šta ste još radili? Pa crtali smo, igrali i pevali. Decu smo upoznali pre svega sa božićnim običajima, to su pre svega detinci, materice, zatim očevi, zatim naravno korinđanje, badnje veče, zatim tu su uskršnji običaji, kao što su zatim lazarica, preskakanje vatre, devojčice koje su obilazile za Lazarevu subotu lazarice, dodele i tako dalje. Naravno tu smo obradili i koledare koji nisu tipični za naše podivlje, više su za južni i istočni deo, tako da su upoznati i sa tim. U Kikindi, pogotovo ove godine, ali unazad nekoliko godina, stvarno se maksimalno trudimo da animiramo pre svega decu, da svakom udruženju, da svima onima koji žele na neki način da prenesu tu tradiciju, običaje i kulture naroda koji žive na ovom prostoru, pomognemo u organizaciji da prenesemo na decu sve one lepote, svega ovoga što može da se nauči od starijih i, kao što vidimo, vrlo interesantno. Organizatori će upriličiti izložbu nastalih radova, a bit će priređen i bilten o aktivnostima dece tokom petodnevnog kampa.